Da li je sada jasno da je posle poslednjih izbora jedina opoziciona pobeda opština Medijana u Nišu? Kako su izbori promenili opozicionu scenu i da li je vlast mirna naredne 4 godine? Razgovaram sa profesorom Fakulteta političkih nauka Milošem Bešićem. Dobroveče. Hvala vam što ste ovde. Da, ako ste danas pratili društvene mreže, dakle, čovjek bi stekao utisak da će padne ne samo gradska vlast u Beogradu, nego i ova na republičkom nivou, ali znamo da to ne funkcioniše tako. Vi se bavite time, istražujete, jeste li radili neko istraživanje šta su sad političke teme u Srbiji? Stiče se utisak da je politika mrtva. Da, pa da, ovo je zapravo pravo pitanje. Mislim da ste ga dobro postavili u vašem uvodu šta je to uopšte politička tema. Šta je to uopšte tema ili šta je to na agendi kada pričamo uopšte o političkim temama? Šta je to predmet debate? Šta je to predmet oko koga se različite strane slažu ili ne slažu? Pa ćemo se verovatno složiti da, recimo, Evropska unija nije tema. Pa ćemo se verovatno složiti ni da ekonomija, čak i inflacija nije tema. Čak složit ćemo se i oko toga, i sad ovo kad kažem složit ćemo se, govorim i na osnovu istraživanja, a jel te možemo zdravorazumno da napravimo tu vrstu konsonance, čak ni Kosovo nije tema. Ali litijum jeste. Molim? Ali litijum jeste. Dakle, sad sam hteo reći. Dakle, ako imamo nešto da je politička tema, to je jedna, ajde tako da kažem, ova vruća politička tema, ali to je, kako kažem, aktuelna politička tema u ovom trenutku, dakle, jeste litijum, dakle, to oživljavanje procesa, tog političkog procesa u kome se treba prelomiti, tako ću reći, javno mnjenje ili već napraviti takva vrsta pozicije da se nastavi sa onim što su građani zaustavili. I tu ćemo sad vidjeti šta se dešava. To jeste politička borba par excellence i to jeste borba gde, jedna od retkih borbi gde oni koji su protiv vlasti imaju neku situacionu prednost. Iako vlast ima sve mehanizme vlasti, ima moć, ima sve kapacitete, ima medije, verovatno po tom pitanju, ne verovatno, nego sasvim izvesno, ima i međunarodni faktor na svojoj strani, koji će uvijek biti u službi stranih korporacija. Ipak građani, čini mi se da tu imaju jedan argument gde imaju šansu da dobiju jednu bitku kao političku bitku, dakle ne samo kao bitku kada je reč o životnoj sredini. Dakle, to bi bila nekakva politička... To bi bila tema. Izvinite, još jedna tema, moram ovo samo da vam kažem. Ima jedna tema, pitali ste me, pa moram, mislim da je dobro da vaši gledalci i naši gledalci znaju. Nešto što se dešava, jer kada radimo u kontinuitetu to što radimo, onda imamo nekakve trendove. Poslednji trend pokazuje da mi zapravo, da vrlo snažno jača, ajde ovako ću reći, desničarsko osjećanje u Srbiji. Dakle, ono što danas zovemo suverenistički nacionalizam, što je, uzgred budi rečeno, trend svuda u svetu. Evo imamo u Francuskoj, imamo u Nemačkoj, imamo čitava Evropa se kreće, čak i Amerika. Dakle, svi se kreću u desno. Taj trend imamo i ovde. I uopšte ta nacionalna pitanja vraćaju se, dakle, u fokus. Ovo sad kad govorim, govorim nezavisno od ponašanja elite političke koja pospešuje. Ali čak nezavisno od njih, dakle, imamo trend jačanja desničarskih osjećanja i nacionalizma i onda ćemo vidjeti zapravo kakve političke posledice tako nešto može da ima. Dobro. Vi ste stava, i prosto ste često to pominjali u javnosti, da ukoliko se opozicija ne ujedini, ona ne može ništa da uradi. Da li litijum može da bude, da li neka vrsta situacije, kako da kažem, te može da bude tačka okupljanja? Prošli put videli smo, to su bili ovi masovna ubistva, tragedije u Beogradu i Mladenovcu, ali smo videli kako se to završilo. Pa znate kako, kada je reč o ubistvima tragičnim koje su se desila, one nisu ujedinili opozicije, one su samo izvele građane na ulice. I dakle, ono što je po mom skromnom sudu trebalo uraditi jeste da se takav građanski protest ostane građanski, a da bude politički kapacitet. Onog trenutka kada je opozicija identifikovala te proteste kao svoje, tog trenutka su protesti počeli da gube na snazi, što dovoljno govori o snazi opozicije. Opozicija nema dobru organizaciju, opozicija nema snažan leadership, opozicija nema instrumente koji su potrebni, pre svega mislim na medije, opozicija nema novac, opozicija nema stranu podršku. Dakle, sve ono, ili makar jedna od ovih stvari koje bi bili potrebni da ona bude jaka, opozicija to nema. Ako to stavite vrlo logički u jedan okvir način na koji sam ja sad to izneo, jedino vam je rešenje da se ujedine. Ne zato
Ne zato što postoje programske sličnosti, jer ne postoje, ne zato što se oni vole između sebe jer se ne vole, nego zato što nemaju izbore i nemaju izbor i to je jedini način da iole probude motivaciju na te ljudi. A da li to vama nakon ovog izbornog ciklusa deluje realno? Ako imate u vidu ove stvari, odnos, ne znam sad, Lazović, Marinika Tepić, Miloš Jovanović koji kaže ne pada mi na pamet, više ni sa kim da razgovaram, onda PSG koji kaže mi sad radimo na jačanju naše organizacije, ili su sve to dnevno političke stvari koje će proći, a uoči nekog novog ciklusa se može očekivati sasvim drugačije razmišljanje. Ja mislim potpuno drugačije. Da ovo što se desilo sa posljednjim izbornim ciklusom jeste razlog više, a ne razlog manje za ujedinjenje. Bez obzira na ove stvari o kojima vi govorite, koji su meni savršeno jasne. Ja ću vas podsjetiti perioda između 2001. recimo i 2003. kako su bile oštar tonalitet između recimo Dačića i aktuelnog predsjednika Srbije. Pa onda to nije bio problem. Prosto to je u politici normalna stvar. Jedni su izašli na izbore, jel te? Meni ono što je frapantno jeste što ne žele da priznaju grešku zbog toga izlaska na izbore, jel te? Drugi nisu izašli na izbore. Moja teza je bila da oni moraju ostati ujedinjeni, bilo da izađu, bilo da ne izađu. Desilo se šta se desilo. Očito da je parcijalni izlazak na izbore bio greška. Ali molim vas jednu stvar. Mislim da se jedna stvar ovde nedovoljno glasno izgovara ili nedovoljno jasno, ajde tako da kažem. Vi ste imali savršenu situaciju kada je reč o vlasti na ovim izborima. Imali su savršenu situaciju. Ujedinili su se, jel te, sa svim strankama koje su u strukturi vlasti, bliskim strankama, čak i radikalima i tako dalje. Pola opozicije izlazi, pola opozicije ne izlazi. Imali su čist teren, dakle, da naprave nekakav najbolji mogući rezultat. Ako pogledate procente, taj procenat izgleda ubedljivo. Ali reći ću vam jednu stvar. Dakle, ta vlast je u Beogradu u strukturi ukupnoj gotovo 50.000 glasova uzela manje nego na onim izborima, dakle, u decembru, 17. decembra. 50.000. I oni misle da to jako dobro čitaju. Oni jako dobro razumeju da u idealnoj mogućoj situaciji uzeli su 50.000 manje. Dozvolit ćete, tih 50.000 manje ne možete povezivati sa bojkotom. To su ljudi koji su 17. decembra glasali za vladajuće partije. Znate, i to je jedna vrlo jasna poruka koja, ja verujem da oni to, jer oni rade taj posao vrlo profi, znači to mora bude jasno, prate istraživanje, vrlo dobro razumiju brojeve, vrlo dobro razumiju koje poruke da šalju svom biračkom telu i mislim da je ovo sad njihovo pomeranje u desno, koje prati pomeranje u desno ukupnog biračkog tela, neka vrsta odgovora na tu situaciju. Dakle, vraćam se na vaše ključno pitanje i sa mojom ključnom tezom. Dakle, razlog je više sve to što se dešava postizborno, jel te, da dođe do objedinjavanja. Neću reći ujedinjavanja, jer nikakvo ujedinjenje u nekom pravom smislu nije moguće, ali objedinjavanja svih opozicijnih snaga, kako bi ovaj nedostatak resursa koliko toliko mogli da naprave kako bi... Dobro. Pomenuli ste sada da je deo opozicije izašao, deo opozicije nije izašao. Videli smo kako se to na izborima završilo. Kakve će to posljedice da ima po ono što je zapravo bio razlog i njihovog razlaza i odluke jednog dela opozicije da ne izađe, odnosno po izborne uslove. Da li vi očekujete da će ta borba sada u buduće biti teža ili će biti nemoguća? Ili će rešenje je da se ne izlazi na sljedeće izbore, ili će se ići uprkos odjelu? Kako procenjujete da će to da izlazi? Dve stvari. Dakle, prva stvar, naravno da se treba insistirati na izbornim uslovima. To je jasno. Mnogo ćete lakše insistirati ako ste objedinjeni nego ako niste. Mislim da je to sasvim jasno. To je jedna stvar. Druga stvar, ja čujem, dakle, naročito pravnike, jer pravnici vole da govore na tu temu, dakle, i oni idu nekako maksimalistički. Ja, dakle, realistički kažem da sve to što se traži nije moguće. Ali neke stvari jesu, a to je, recimo, to su jednostavne mere legislativne. 6 meseci pre izbora nema socijalnih davanja, nema socijalne pomoći. Jel te? Da na javnom nacionalnom servisu imate neku proporciju. To se može dobiti. Dakle, postoje stvari koje se zaista mogu ostvariti, birački spisak i kontrola biračkog spiska. Dakle, to su 3-4 stvari koje se zaista mogu ostvariti. To je prvo što ću reći. I drugo što je vrlo, vrlo važno, molim vas, pod tim i takvim izbornim uslovima u Nišu su opozicijne partije uzeli 3.000 glasova više. Razmislite malo o tome. Evo, pa evo, ajte da zajedno razmislite. Dakle, to hoću reći. Znači, pod tim i takvim uslovima, ako se to ima u vidu, ako se Niš ima u vidu, je li onda greška ovih u Beogradu što nisu izašli? Ne.
Pa kako za to? Ne, znate šta? Evo ja ću biti sad, ex post facto, nakon izbora možemo razgovarati malo otvorenije. Ja sam uvek protivnik bojkota. Dobro. Dakle, generalno na izbore treba izlaziti. Tu nema nikakvog govora. To se uči na fakultetu na kojem predaju. To je jasno kao da. Dobro. Dakle, prosto na duge staze svaki bojkot izbora vas negde košta. Ja nisam uopšte bio, dakle, na bilo koji način pobornik, dakle, da dođe do bojkota izbora. Ali ono što je bilo vrlo, vrlo važno i što je bilo moguće uraditi, jeste održati jedinstvo kako bi se insistiralo na uslovima, pomerili bi datum, uradili bi sve, jer oni, ponavljam, tu teza vrlo je važna. Dakle, vlast nije mogla sebi da dozvoli luksuz da opozicija ne izađe na izbore nakon rezolucije, dakle, u Evropskom parlamentu i preporuka ODIHR-a. Dakle, mogli su prosto da ostanu jedinstveni i da pomere izbore za septembar, oktobar mesec, dobili bi bolje uslove i onda bi situacija bila puno drugačija. Ali mislite da ovi koji su rešili da završimo sa tim šta je bilo, koji su rešili da ne idu, su to dobro iskomunicirali sa svojim biračima? Jer ako vam neko kaže, sačekajmo do septembra, sigurno će oni nešto da promene, a do tad se nije promenilo, na bazi ove teze o kojoj vi govorite. Nije se promenilo zato što je deo odlučio da izađe, jel te? U redu, ali vam nema garancije u politici, ali vam ne kaže ništa, pa ako ne bude tako u septembru, pa evo ja prihvatam da snosim neku vrstu odgovornosti. To je sastavni deo. Ali, pa, kažem, ali, ako se od mene da, ali, traži jezikom, da ne iskoristim svoj glas, jedino moje sredstvo... Imate, dakle, imate zar, pravo na taj argument. Zar dobar je argument, ali jednako je dobar argument zašto ste vi izašli ako ništa nisu uslovi poboljšani. I to je jednako dobar argument. Dakle, znate, oni su bili u situaciji gdje vi niste imali idealnu odluku. Zaista ne. Dobar. Jedino što ste mogli da uradite, kakvu god odluku da ste da održite jedinstvo. To je jedino što ste mogli da uradite i jedino što je bilo važno i to niste uradili. To nam je jasno. Da li je jasno u kakvoj poziciji vas sada? Jesu li oni u potpunosti mirni do sljedećeg izbornog ciklusa ili vi verujete da se može pojaviti bilo zbog litijuma ili nekih drugih okolnosti nekakvi prevremeni? Dakle, nema, da vam kažem, prva stvar, već sam je rekao, vrlo je važna. Dakle, u situaciji kakva je, 3000 glasova manje u Nišu su uzeli od opozicijnih partija, to je jasna poruka. Dakle, u sredini gde, kako da vam kažem, taj politički marketing negde nije toliko aktivan i ne može da date rezultate i gde nemate tako snažan leadership, ajde da kažem, jel te, kao što ga imate u nekim drugim mestima, i 50.000 glasova manje u Beogradu u situaciji kad ste imali idealnu situaciju. Te dve poruke jasno govore o tome da se smanjuje, dakle, motivacija i ukupan potencijal, dakle, partije vlasti. Oni to jako dobro razumeju, ja sam u to uveren. I ono što već znamo iz, evo, već koliko godina vladavine ove strukture na način na koji vladaju, oni će krenuti u nove inicijative. Tu nema nikakve sumnje. Ono što ja vidim kao nešto što je njihova inicijativa, jeste to kretanje u desno. Dakle, imat ćemo oživljavanje, dakle, desničarsko-suverenističkih i narativa i politike. Verovatno će to, makar sa delom Evropske unije ili zemalje u Evropskoj uniji, da nas dovede u određenu disonancu. Vidjet ćemo koliko će nas to, jel te, koštati. Ali, dakle, u tom delu nemojte da zaboravite. Vraćam se na taj argument. Da će to raditi i na planu spoljne politike? Da, da. Dobro. Da, to je sastavni deo, verovatno, i prosto i da ne rade na nivou spoljne politike, to mora imati te reperkusije ukoliko se bitno ne promeni odnos snaga u Evropi. Ali recimo, ako Nacionalni front u Francuskoj pobedi, onda je to ta politika mainstream politika Evrope, jel te? A ako Wilders konačno u Holandiji dođe na vlast, dakle, to će biti mainstream, dakle, evropski, i onda u toj situaciji imamo jednu potpuno novu političku konstelaciju gde, nažalost, moram reći, je, dakle, ovo važi u Srbiji, važi za čitav svet, za demokratiju više niko nije spreman da se bori. To je jedan od najvećih problema. Dakle, ljudi, veoma je mali broj ljudi koji je spreman da se bori za demokratiju kao ideale. Ljudi su izgubili veru u demokratiju. Ovo važi u Srbiji, u čitavoj Evropi, u svetu. Dakle, verujte mi, ja pratim podatke iz različitih izvora. Ljudi su izgubili veru u demokratiju. Kada izgubite veru u demokratiju, vi se okrećete nekakvim autoritarnim alternativama i to je nešto što je, mi nismo sada usamljeni, nego delimo jedan obrazac zapadnog sveta koji je pitanje sa kojim ishodima u narednim godinama će nas odvesti. Dobro, i za kraj, možete li mi reći šta vama pokazuju istraživanja ili na kraju krajeva kako promišljate, šta je jasno o stanju opozicije posle ovih izbora? Ima li tu, kako da kažem sada, neko
nekih drugih pozicija, drugih igrača koji su na one starije, sad nešto važnije itd. Ako imamo u vidu i gospodina Milića u Nišu i izlazak Sava Manojlovića, je li to nešto poremetilo na prilično poznatoj opoziciji? Ne, ali je dalo neke informacije. Recimo, gospodin Milić je jedan odličan ogledni primer, lakmus papir, nazovite kako god hoćete, koji pokazuje da ljudi od integriteta koji su van partijske politike, dakle, od integriteta, da uživaju poverenju javnosti, mogu da naprave jako dobre rezultate. To vam je vrlo jasna poruka. Dakle, to je prva poruka. Trebaju vam novi ljudi koji su van politike integriteta radi. Ja ću vas podsjetiti i nakon izbora, i čak kad su proglasili pobedu, on je rekao vrlo skromno, ja neću biti gradonačelnik. Ja sam primoran da se bavim politikom i tako dalje. Dakle, takve ljude, prosto ovi izbori pokazuju, građani žele. To je jedna stvar. I druga stvar, dakle, oni prethodni izbori 17. decembra u situaciji gde zaista ste imali neravnopravnu utakmicu, opozicija u Beogradu ujedinjena napravila odličan rezultat. Kako god to sad izgleda, to je bio odličan rezultat. To je poruka da je potrebno ujedinjenje. Ja često čujem argument, pa ujedinili su se u Novom Sadu. Da, jesu se ujedinili u Novom Sadu, ali vas da pitam ili bilo kog građana, većinu građana, čak i koji živi u Novom Sadu, ko je bio nosilac te liste, nećete znati. Ili nećemo znati. Dakle, da ste imali nekog gospodina Milića kao nosilaca te liste, onda biste imali rezultat. Dakle, šta hoću da kažem? Objedinjavanje opozicionih snaga i traženje ili insistiranje da ljudi koji su van partijskih politika, ljudi sa integritetom, koji uživaju autoritet u javnosti, budu negde nosioci novih vrednosti, ako je to moguće. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Za naš program govorio je profesor Fakulteta političkih nauka Miloš Bešić.